Ti kraj, ti sunce. A to je jedna. Pa znam, ja sam trebao pođeti s traktora. Pa pucabem ti. Da, gdje? Krenula je evo tebe. A ljuška se, op, op. Nego je drži. Još malo! Drži, ona Iverson. Veri, Savo će se dusneći od ti negde u ambis. A evo je, ode. Alao ti Vera. Ko je sada izvuče? Šta sad? Dobro! Ko je trebalo ne motorole se dovikujemo. Jebem li ti šta uradi, si čuo? Svoje mesto napravi, gledaj. Gdje ga nije otprilike, na ovaj pravi? Tako. Viš gore onaj ko je ono Dinko, ko je gore? Alo, Vera. Sì. 95, 57. PMC. O bre, u vojno bre. Upali smo u vojno. Ovaj još i uzdavi da piše kad ovo uradio. Čekaj da mogu da je snim. Mogu da je... Kolika je prečnost. Stani da vidim, stani pored nje da ono, bar obi. Mogu ovako da